U Dudovoj šumi na zatvorenom teniskom terenu održavaju se treninzi za mlade talentovane tenisere koje organizuje teniski savez Srbije. Na treningu su okupljena deca iz Subotice i okolnih mesta koja će svake subote da se okupe i zajedno treniraju. Jedan od polaznika je i mladi teniser Sabo Robert. Tenis igram 3,5 godine. Meni ovaj trening jako važan. Jako volim ovdje da igram. Najviše volim da igram na poene. Moj omiljen udarac je forehand. Jako volim servis i backhand. Volim sve udarce. Trener koji radi s ovim mladim talentima je Aleksandar Jerinkić, koji je zadovoljan i koji im pruža neophodnu podršku, jer ovi mladi teniseri nemaju adekvatne uslove za rad u svojim klubovima. Mislim da je najveći plus ovih treninga to što se oni nalaze tu i, da kažem, razmenjuju iskustva, treniraju zajedno i samim tim podižu nivo svoje igre.